Odbornička grupa Zajedno za Šumadiju ne podržava statusnu promenu pojedinih javnih i javnokomunalnih preduzeća koju je inicirala aktuelna gradska vlast. Predstavnici ove političke opcije smatraju da je reč o ideji koje ne može da opstane i postavljaju pitanje odakle će se finansirati pripajanje ovih firmi i kako će biti obezbeđen novac za isplatu otpremnina radnicima koji će prema procenama ove odborničke grupe ostati bez posla. Morali smo da imamo elaborat koji bi nam dao odgovor na pitanje šta, kako i da li. Taj elaborat je morao da odgovor na pitanje da li je to racionalno. A šta znači racionalno? Dakle, da li može da funkcioniše? Ja tvrdim, ovo ne može da funkcioniše. Ovo je smrtna presuda komunalnom sektoru grada Kragujevca. Posebno mišljenje o ovoj ideji, kako navode u Zajedno za Šumadiju, trebalo je da daju stručnjaci sa Ekonomskog i Fakulteta inženjerskih nauka, kao najbolji poznavaoci ovih tema. Ova odluka, kažu u Zajedno za Šumadiju, imaće za posledicu daleko nepovoljniju ekonomsku situaciju i dodaju da je promena statusa preduzeća i njihovo objedinjavanje neprirodno i pravno nemoguće.